Ja ne spadao ljudi, danas ćemo Koliko bi igrati bilo dobro? Bed Wars, ko što vidite, sa Njegosom i sa još jednom, Zašto je hajde da tako? krenemo, dajte subšeri like. Ovo je Idemo. primet, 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 nema hake, ali upadaj u učo jedan A, hake. Što vidiš ova... da uzmem kit. On sve hake. Uzmi kit. Uzeo sam već. Jeste, pa viš da ima Aqua naziv Teamsmo? hake. Ko? De? Ja sam haker. Ajme hakerčina. Napisao, svi hakeri idite u plavi tim. Al haker go to blue. No. Aqua. Aqua team smo mi. Dioretak. Aj. Ja. Ja volim ovo delo, dakle, viš kako dobro. Smiješ, mislim nije smiješ. Ali sam stao. Šta si stao, gdje? Kažem Saši, da pojedem, gledam u kod. Ok. Kolačici ješ, a nama ne daš. E tako. Ja sam ovako napravio. Napravio. Idem dalje. Vidi, ako je ovo mapa? Sažu. A? Mapa? Ne znam. Čekaj da pokažem nešto na... nije upgrade. Ok, ti je haker. Gledajte ljudi sad. Gledajte sad. Pinky je haker. A? Pinky je haker, dolazite da ju ubijemo. E, i umro sam. Bridžam se. Pa ja sam se vidi bridžu. Vidim. No ja sam da pokažem na snimak. Brži, kreći ti. Idem, idem, idem. Evo je. Strame. Majke, mene strame. Nije to haker, bre budalo. A. Čekaj, sam uključio sve što mi je potrebno. Nisam rušio, ja ću i bijem. O, ubio sam hakera. Saša, slušaj krevet. Ubio sam svi. Ja sam bukvalno žalago. Zove djavola da me ubije. Zove djavre kad me ubije. Evo je ovo. Ja sam žalago, zove Sašu da me ubije. Da tebe bi, nego Sašu. Ne, ne. Zove Sašu da me ubije. Čabe, odi na bec. Treba nam specijala ta puta, će ti umre, nema niti toga. Ajde ga bre, čao, šta si došao kod nas? Koji? Koji došao? A? Evo ga, ne stavljamo. Uzijem kit. Za sekundu. Činimo, ajde. Šta bre? Šta bre? A da, tamo nam bed, čekaj, ja imam wood. Dobro. Brrrm. Ova mapa je bullshit. Ja volim ovu mapu. Na tu mapu smo pobedili. Okej. Pasi ću ti se uzmeni. A, ne pričaš meni. Tebi pričam. E, sad postavljaj. Tebi, tebi, tebi. Drži. Ko postavio na izlaz wood? Daj mi sad ću blokovi. Treba mi. Vrati mi prijajno! Znaš što radiš? Ovo ljudi je kod mene iron. Ulazite na centar. Meni se nešto čuje kad snijem.
jedan sword i čekaj. Vol, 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 vol. Ok. Jedan. Idemo. Brrrr. Brrrr. Ja skupljam diamond i emerald. Hvala ti meni, ma ben. Jao. Kada nema veze, idem drugu partiju. Partija. Šta radiš? Saš. Kaži mi djavole. Sašu, šta radiš? Like. Viš to u komentarima da li vam se ovo sviđa? Kod nas hoće da nam sruši band. Ne, nisam to vidio. Pa nisi, zato što se zajebavaš tamo. I ovaj Saš. Pa on mi to rekao. Šta nisi mi tu, pa kod se da vidiš? Da li radi tam gore? Eto, eto da je. Fuck! Dok spišiš na najpinevator, došao je i malo pre i Sivi je došao. Neću ne vidjeti tebe. Neću ne vidjeti tebe. Igram lepo sam Sviktora. Šta sam ti ja uradio? Fuck, nemam wool. Bravo, Viktor. Ja sam lipc. Gde si? Na hubu možda, to je na... Spum, lesi. Lesi. Uše, vidi što me gleda. A, počio sam. E, isto mapa. Paži, vidi pre nismo skapirali. Pa nismo. Iza tvoje. Što? Pa napiš tu! Ko? A što me ospituješ? Glazi ti, vrati. Ti pa idem ja. Aha. Aha. Či nije uništio? Jas. Kako što radiš tu? Skupi. Pazi da si isti. Djavo? Ti! Šta? Ja nisam stojao u jednom mjestu. Kako specijalac? Kako specijalac? Da te ubije. Ubije. Ljudi, rekao sam još na početku, dajte sub, share i like. To je to bilo za ovaj video.
pa.